24 ekipa je uzelo učešće i jedan od razloga je svakako i podrška koju imamo od strane Ministarstva za brigu o selu. Oni su pomogli ovu manifestaciju tako da smo mogli da pojačamo aktivnosti i u samom organizaciji manifestacije i u marketinškom smislu. I mogli ste da primetite da su ovde ljudi iz Bujanovca, da su došle ekipe iz Vranja, iz Surdulice. Čitav okrug je danas u Vladičinom Hanu, u mesnoj zajednici Žitorađe. Ja koristim ovu priliku da najboljima čestitam, a mogli ste i sami da vidite da se ovde ljudi više okupljaju zarad druženja i da čuju, razgovaraju jedni sa drugima, da se vide, da malo odmore, nego da se takmiče. Takmičarski duh ovde je u drugom planu, a u prvom planu svakako je jedno druženje koje pada u nedelju i kada je dan za odmor, dosta ljudi je izašlo iz Vladičinog Hana i iz Žitorađa, a kažem, posebno me raduje da ova manifestacija ima regionalni karakter i svakako podršku Vlade i Ministarstva o brigu o selu.